I dobrodošli ljudi u novi video. Posle nekih nedelju dana jebi ga, malo me smorilo da snijem skoro svaki dan, pa sam napravio neku pauzu. Evo nas ponovo snijamo, pošto sad se nakupilo malo hejt komentara s obzirom na ovu dramu što je bila, pa snijamo reaguje na hejt komentare broj 2. Pa ajde krenemo. Inače, ne verujem da će praviti više nekih novih klipova što se toga tiče, osim, ako opet ne budem bio isprozivan nešto, tako da eto, čisto je znate da je to otprilike gotovo. Kaže Lazar Masni, kako da ugasim ova sranja, neću da ih gledam, ovo su gluposti. Inače, te like ne znam zašto, ali tipa komentari su još 3-4 puta, zar je za ovo Knez Lazar radi i tako nešto, neke glupe komentare, one koje nemaju veze s vezom, ali ajde. Onda kaže Lorem Ipsum, nemojte maltretirati ljude. Ja ne znam sad, ovo je bilo tipa sa onog bloga iz Rume, ja ne znam ko je koga maltretirao, da li ja što sam prošao i podrignuo ili Lalićev Ćale koji me pratio s multiplom i pokazivo nož i ostalo, ali ajde. Evo, ovaj lik mi na primjer nije jasan, sad nisam ubacio još komentara, ali negde me na primjer podržava, a negde hejtuje, mislim, dobro, ovo nije baš hejt, ali ajde. Kaže, daj čoveče, prestani više, ovo nije duhovito, internetsko zafrkavanje do određene mere, ajde, ali snimanje i dolaženje pred kuće već je otvoreno provociranje. Pa nije to provociranje, svako može dođe pred svačiju kuću, mislim, nemaš meni niko da zabranim da ja dođem pred nečiju kuću, isto tako svako može da uđe pred moju kuću. Prestajem dok đavo nije odneo šalu. Ok, i sad ovde se ovi malo svađali, jel dobro? Onda kaže šta se desilo u Rumi, i onda je ovaj lik bukvalno, znači on i još neki likovi su bukvalno fejkovali, mislim, informacije, em što su fejkovali to, em su fejkovali i za neke druge stvari, na primjer, pošto Lalić se nije pojavio na Fejsu nedelju dana, što je, kao čudno, zato što on bukvalno uvek je svaki dan tamo. I onda su mi došli na live i sad ne znam da li je bio tačno taj lik, ali neki likovi su pričali da je umro i nešto tako, što uopšte nije istina, zato što, evo ga, čovjek objavljuje tamo normalno stvari sada. Kaže, svađali se, Lalić ga je udario pesnicom, ne znam šta je posle bilo. Da si bilo šta drugo rekao, pa i da poverujem. Šta sam ti ja kriv, samo kažem šta sam vidio, gurkali su, svađali i Lalić ga je udario, tu su ih razdvojili. A Lalić uopšte nije ni izašao iz kuće, mislim. Ne znam kako neko može takvu laž reći, ali ajde, kao. To isto, to su i drugi govorili, kao da mi Lalić slomio nos u Rumi, šta ja znam, Stvarno nisko hoće da nahvata popularnost na Lalića, mislim, ne ja šta je nahvatam popularnost na njega, ako sam dobio tipa 100-200 subscribera max, jedino što sam dobio pregleda, ali ni to ne vredi, pošto koliko vidim CPM je neki, znači 10 centi tipa se dobije za 1000 pregleda, tako da ni ti pregledi ne vrede ništa, a još mi pola videa demonetizovano. Tako da ne mogu nikako na Lalića da nahvatam popularnost, jedino od preglede koji baš i ne vrede, ali ajde. Sad ovaj lik tu nešto je, ne znam, kao rekao Crni Gral dolazi u Rumu da probuši Lalić na biciklu gumu. Da, to je bilo na najavi za vlog, tu su, ne znam, baš dosta ljudi je bacilo neke rimice, ne znam. Meni je to bilo zanimljivo, ako su me uglavnom prozivali, samo što su većina njih je obrisala komentar posle što sam izbacio vlog u Rumi, zato što su kao govorili da će doći, ne znam, da će me previti i šta sve, onda kad sam ja kao izbacio, onda su svi oni obrisali. Evo, ovo sam jedino našao. Ovaj lik je se prednjačio dosta što se toga tiče. I sad šta kaže, cijela vaša sekta ostaće bez glave, bit će hrana za crve i mrave, profesor će ubiti, sada upišu ovdje ćelavoga ili čelavoga, ne znam, možda je nešto klikno, ali ajde. Maza, kud uđu u Rumu, taj je kamikaza. Podri ga u glavu, osjeće katana, njegove krvi potići će fontana, satini i horda, a kraj je sve bliži, za to vreme podriže samo jaja liži.
Tako je bukvalno bacao rime, ono neke, ne znam, ne samo na ovom komentaru, nego i na ostalima, ali je pobrisao sve. Isto tako i onaj Smrt Podrigu lik je bukvalno ostavio svuda komentare, ali ono, niko se od njih zapravo nije pojavio u Rumi. I ništa, to je bilo to, jebi ga, nema nešto puno zato što su ljudi bukvalno pobrisali ono svoje komentare, tako da to je bilo to od ovog videa. Kreću uskoro ono i neki challenge-ovi tipa, ne znam, bit će nešto sa ovim pakuljicama i tako nešto, ono tipa da imam puno stvari, bit će i podrigivanje u public, ono uskoro, ne znam kada, ali bit će, znači sad moram da se organizujem to, da nađe neko ko će snima i ostalo, pa valjda će izaći ono kroz koju nedelju, nadam se. Ništa, je bilo to od ovog videa, doviđenja.